Kineska mimoza, roze mimoza, svileni bagrem, kišno drvo ili drvo koje plače. Sve su to nazivi za albiciju, veoma neobičnu i egzotičnu biljku koja je veoma popularna među poštovanima zbog njene atraktivne boje. Pa danas ćemo predstaviti albiciju, albicija ili svileno drvo. Albicija ima stvarno dosta kvaliteta. Jako je, to je egzotično tropsko drvo koje se adaptiralo kod nas, jako nas podsjeća na Mediteran, a reći ću zašto nas podsjeća na Mediteran, zato što svako ko je bio u Grčkoj mogao je da parkira svoj auto u hladu albicije. Albicija je vrlo zahvalno drvo za hladovinu, zašto? Zato što njen godišnji prirast bude i metar, metar i po. Inače, drvo raste u visinu od 5 do 10 metara. Šta albiciju krasi? Krasi je prozračna, skoro kišobran krošnja, a celo leto tu krošnju prekrivaju cvetovi, paperjasti, rozikasti cvetovi. Pričat ćemo danas o albiciji koja ima zeleni list i naravno specijalitet sa čokoladnim listom ili brown listom. Albicija inače pripada rodu mimoze, tako da je jako lepo znati da albicija svoj list tokom noći skuplja. Što se tiče albicije, ona nije uopšte zahtevna vrsta, znači rekla sam da je najviše sadimo zbog hladovine, tako da možemo da je sadimo u blizini terasa, u blizini naših letnikovca, može da se sadi čak i uz kuću, zato što njen koren ne ide duboko, nije zahtevna biljka, ne diže trotoare, ne diže ivičnjake, što je glavno pitanje kod svih drvenastih vrsta kada ljudi kupuju. Bitno im je da neće pokvariti ništa oko kuće. Albicija se adaptirala, kao što sam rekla, kod nas i dobro trpi i mraz i hladnoću. Albicija ima plitak koren, tako da nema bojazni od podizanja trotoara, od narušavanja temelja. Znači, ona se preporučuje za sadnju blizu terase, zbog hlada, a neće ništa da remeti ni oko naše kuće. Što se tiče albicije i izbora mesta sadnje, ona voli osunčano mesto, tako da se preporučuje da se sadi kao pojedinačna biljka. S obzirom da raste do 10 do 15 metara, moramo voditi računa i koliko da je odmaknemo da ne smeta ničemu. Što se tiče zalivanja, albicija ne traži previše vlage, ni tu nismo nešto zahtevni, ni tu, po tom pitanju ne treba da se angažujemo. Što ne napaduje je bolesti, jako se dobro adaptirala u gradskim uslovima, ne smeta joj zagađenje, brzo raste, pravi divan pejzaž, tako da je albicija za svaku preporuku i za hlad, i za cvetnicu letnju i drvo. Moramo napomenuti da je albicija u svetu poznata u medicinskim svrhama, znači list albicije se koristi za salatu, a kora i cvet se koristi za čaj. Pomaže pri umirenju i kod bolesti srca.